Srdačan pozdrav gledaocima televizije Mlava. Ja imam veliku čast da danas ugostim u našem studiju predsjednika udruženja nevladine vanpartijske organizacije udruženja građana Anđeli i Dijaspora, gospodin Srđan Aleksić. Dobar dan, gospodine. Dobar dan i od mene. Dobar dan svim gledaocima televizije Mlava. Vi ste jedna velika humanitarna organizacija zapravo, koja deluje i na prostorima Srbije, tako i na prostorima inostranstva, dijaspore i svega što nas okružuje zapravo. Možete li da nam kažete nešto više o tome šta vi zapravo radite? Hvala vam na najavi, ispravan zaključak. Evo, ja ću krenuti redom, to jest hronološki, da bi svi koji nas prate mogli da dođu do ispravnog zaključka, čime se bavimo, koji su naši rezultati i eventualno koji su naši planovi na pomolu. Udruženje Anđeli Dijaspora konkretno osnovano je 4. maja prošle godine i odmah nakon osnivanja rešenje smo dobili od Agencije za privredne registre Beograd 13. juna. Potom je najpre usledila prva kulturna aktivnost. Organizovali smo igranku za Veliku Zavetinu u našem selu Krupaja za Petrovdan. Da idem redom kako su sledili događaji, preciznije, 11. smo dobro očistili Dom kulture, koji je bio i tekako, nažalost, zapušten. To je jedna činjenica koja je potvrdila da, nažalost, dugi niz godina nisu se održavali u selu kulturne aktivnosti. Po dobijanju rešenja 13. juna, udruženje zvanično postoji, kreću i druge aktivnosti, već nakon lepo izvedene igranke za Petrovdan. Motivi za sadržaj kulturnih aktivnosti su prošireni do tog cilja i vrlo brzo smo precizirali jedan datum za 15. avgust, manifestaciju Dani Dijaspore. Thank you.
Evo ukratko jednog kraćeg obrazloženja zbog čega smo došli do naziva same manifestacije i zbog čega je upravo i taj datum, pošto me mnogi u međuvremenu pitali zbog čega baš 15. avgust. Evo obrazloženja. Iz našeg sela Krupaja jedan veliki broj ljudi se nalazi na privremenom radu u inostranstvu, preciznije rečeno, najveći broj ljudi se nalazi u Italiji, negde oko 100, a zatim naši ljudi rade i žive kao naša dijaspora u Austriji, jedan manji broj možda Švajcarska, Francuska i tako dalje. Po održanoj manifestaciji Dani dijaspore, brzo je usledio povratak za Italiju, kako moja uža familija, supruga i deca, takođe i ja. Međutim, gde su naši ljudi, gde je naša dijaspora, tu sam i ja. No, krenut ću najpre sa jednim objašnjenjem o simbolima našeg udruženja. Da, to je bilo moje sledeće pitanje zapravo i možete samo da nam objasnite, znači vidimo ovde srce, zemlju i neki avion, šta sve to znači, šta sve to predstavlja? Vi ste sve to ukomponovali lepo u jedan simbol. Tako je, hvala što rekao ste lepo, znači to ima i svoju estetsku vrednost. Evo o čemu se radi. Kad pogledate automobil i avion, to su simboli putovanja. I ono što je nama svima dobro poznato, za bliže evropske države naša dijaspora obično putuje automobilom, a imali smo slučajeva da su naši ljudi radili i živeli i čak u Australiju. I onda, normalno, za Australiju se uvek putuje avionom, a svakako ponekad i u bližim evropskim državama avionom. To su simboli putovanja. Onda idemo dalje. To srce koje se vidi, verujem da vas već asocira na određenu dozu patriotizma. Naravno, i humanost pre svega. I humanost, svakako. Jer to je ono što naši ljudi koji privremeno rade i žive u inostranstvu, kako su sad vezani jednim modernim terminom dijaspora, nose pre svega vrlo snažan patriotizam i konkretno obzirom da je udruženje registrovano na teritoriji opštine Žagubica, sedište udruženja je Krupaja, a ima pravo delovanja na čitavoj teritoriji Republike Srbije, Srbija kao naša republika, Komolje kao područje gde postoji i moje selo. Da. A šta je tu sad još zanimljivije? Evo vidimo i jednog anđela, zar ne? I sam naziv udruženja Anđeli dijaspora. Anđeli, zašto sam upravo stavio anđel? Zato što i po našoj religiji uloga anđela je uvek da izbavi čoveka iz neprijatnosti, iz opasnosti, iz zla u kome se nalazi, da ga usmeri ka jednom boljem putu, ka jednom lepšem, humanijem cilju. Ta se prilika javila i meni, u početku sam to zamislio, ali kako govorim, kako sam teoriju zamislio, praktično to i potvrđujem, o čemu će biti kasnije reči vezane za humanitarnu akciju, prikupljanje novca za Tomanistan. Da, naravno, naravno, o tome ćemo malo kasnije. A sada mi recite, kako ste došli na ideju da napravite jednu ovakvu organizaciju? Vrlo zanimljivo pitanje, a bit ću konkretan. Nažalost, u selu gde sam ja rođen i gde vrlo rado uvek volim da dođem i da živim i smatram da je moja budućnost upravo u selu, do 90. godina je bila karakteristična pojava redovne igranke, priredbe i razne druge zabave za omladinu. Od tog vremena desile se karakteristične, rekao bih, žalosne pojave u selima. Ugašene su na neki način omladinske organizacije i, nažalost, prestale su sa aktivnostima i zemljoradničke zadruge. Ja obično volim da kažem da u tim trenucima, kada su po selima ugašene omladinske organizacije i zemljoradničke zadruge, kao da je prestao život na selu. E, sad je jedan dodatni motiv, vrlo snažan, da stvorimo jednu reinkarnaciju, ponovno vraćanje duše selu, ponovno vraćanje radosti, raspoloženja
prijatnosti svim ljudima koji žive u tim mestima, kako nam, nažalost, sela ne bi ostala pusta. Imam još nešto sada da preciziram, ne sa namerom da stavljam neki veliki teret na ljude koji kad kad s vremena na vreme vode mjesne zajednice, ali snose deo odgovornosti zato što su zapostavili tako nešto, krenući od njih, a deo odgovornosti pripada svakako i opštinskim strukturama. Kako je bilo teško postići dogovor sa ljudima koji su uključeni u političke aktivnosti, ja sam za shodno našao da registrujem jedno udruženje, imao sam i razumevanje jednog dobrog broja ljudi. Krenuli smo ka tom cilju, registrovali udruženje, napravili adekvatan statut koji je podrazumeva se u skladu sa našim ustavom i krenuli sa svim aktivnostima. Prosto nisu mogli da poveruju da će tako brzo da dođe do mobilizacije aktivnih, vrednih, složnih ljudi. Pre toga je bilo previše pesimizma, tvrdnje, od toga neće biti ništa, to je teško zaživeti, narod je teško okupiti. Ja sam do duše uvek optimista, verao sam u uspeh i krenuo sam. Još smo početkom maja prošle godine organizovali jednu akciju, brzo smo prikupili novčana sredstva i uradili smo jedan put na mestu zvanom Vroce. Preliminarna ideja je bila da se uradi put na relaciji nekoliko stotine metra, ali nakon toga je lan i volja su bili pojačani i put je urađen na dužini oko čitavog kilometra, što je i dan danas na opštu zajedničku radost svih ljudi. Da su tim putem i tim aktivnostima postizali rezultate ljudi iz sastava mesne zajednice, ja ne bih morao sa ovim da se zamaram. Međutim, sama mesna zajednica ima pravo delovanja, jasna reč, na teritoriji gde se nalazi. Naše pravo delovanja je mnogo veće, mnogo šire. Ovde jasno i stoji u rešenju da je naše pravo delovanja počevši od mesne zajednice pa na nivou čitave Republike Srbije. A oblast ostvarivanja ciljeva je upravo to, unapređenje sela kroz unapređenje infrastrukture, negovanje kulture, običaja i negovanje tradicije našeg naroda. Sve te navedene stvari stigli smo upravo za godinu dana da praktičnim primjerima i potvrdimo. Koliko su ljudi zapravo otvoreni i koliko su spremni da budu humani? Humanost, pa to je ono što mi nosimo svi u sebi. Treba blagim motivima, kvalitetnim sugestijama probuditi to u ljudima. Jer, nažalost, posle svega što se našem narodu dešavalo, koje kakve ratne strahote, velike ekonomske krize, nije ni čudo što je narod u strahu, nosi jednu vrstu nesigurnosti i može se reći u jednoj vrsti depresije. Ali, ako se obavi jedan opušten, kvalitetan razgovor sa ljudima, onda dođe do buđenja ovih humanih motiva, kako bih rekao. Naravno, u početku svaki početak je težak, postoji tu mnogo i skepticizma, međutim, siguran sam da iz godine u godinu bit će sve veći broj ljudi koji će da se priključe ovim našim motivima. Koliko otprilike, da li znate u stvari tačan broj ljudi koji su trenutno kod vas u organizaciji? U organizaciji trenutno imamo 302 člana, što je ovako po meni jedno prijatno iznenađenje, ali bit ću iskren, mi nismo politička organizacija, iako su to neki u početku tako i zamišljali. Nije nama cilj masovnost da imamo što veći broj ljudi, tako reći da imamo uz nas određena leva smetala, pa da određene ciljeve koje treba da realizujemo, nekoliko njih to koče. Jer razlike udruženja i političkih organizacija se upravo u čemu sastoje. Političke organizacije, one imaju svoje ideje vezane za političke motive. A kod nas, kao što sam malo pre naveo, naši motivi su potpuno druge prirode, oko čega se vidi shodno da što veći broj ljudi bude prisutan. Jer to je ono te zajedničke aktivnosti koje stoje upravo u statutu, u motivima našeg udruženja, mogu da okupe ljude ka istom cilju
nevezano koju stranku, jer članovi našeg udruženja mogu da budu članovi određenih političkih stranaka, ali i ne moraju. I normalno, Ustav, njihova i politička prava ništa i ne umanjuje i ne uvećava samim tim što su oni članovi ovog udruženja. Međutim, video sam da se ljudi osjećaju opuštenije, jer mi budimo upravo, kako ste i sami primetili, više te humane motive, pa tu je onaj naš gregarni motiv, potreba za druženjem, tolerancija, poštovanje, dok, nažalost, u političkim strankama često puta preterani konflikti, pa, nažalost, i motiv mržnje, ono što je nepoželjno. Jer ja volim da naš narod živi u bratstvu, u radosti, u saradnji, a nikakvu mržnju. Koliko se često okupljate? Da li imate neki specijalan dan kojim se sastajete ili nešto drugačije? Interesantno pitanje. Nažalost, nemamo veliki broj okupljanja, da budem iskren, u selu, u mesnoj zajednici, zato što sam i ja naizmenično... Da, vi putujete, da. Alternativno, te sam u selu, te sam u Udini. Međutim, moje aktivnosti tamo gde sam prisutne su, vezane za motive kakve ovde sadrže. Ja sam odmah po odlasku i tokom prošle godine, konkretno meseca augusta, otvoreno imao dijalog sa velikim brojem ljudi, da vidim koliko su zainteresovani za stvaranje jednog novog udruženja u zoni Friuli Venecija Đulija Udine. I ispostavilo se da neophodnost za tako nešto postoji. Uzgred budi rečeno, evo već sam naručio za štampanje članske karte za novo udruženje koje će upravo za desetak dana biti zvanično registrovano na teritoriji Udina. Znam da će da se zove Sloga srpske dijaspore, Unita dijaspora Serba. Evo, rekao sam vam sad i na italijanskom, pošto će da ima i jedan i drugi naziv, i okupljaće veliki broj naših ljudi. Dodaću usput da novo udruženje koje se registruje na teritoriji Udina imaće mnogo širi sadržaj aktivnosti. Pored ovih kulturnih aktivnosti imaće i sportski sadržaj aktivnosti. Da. Aktivnosti u Italiji, to svakako postoji i to je neosporivo. Recite mi koliko znači našim ljudima tamo podrška, da uvek znaju da ima neko da im se nađe tu? Podrška im svakako znači mnogo. Mi smo malte ne prinuđeni da jedni druge podržavamo i pomažemo, jer smo izloženi istim osjećanjima, samom činjenicom da se nalazimo na teritoriji neke tuđe države, gde radimo i živimo. Bićemo iskreni, ko zna koliko puta, neko manje, neko više, svi smo doživjeli određene motive mobinga, bili smo, ko zna koliko puta, izloženi, nažalost, i diskriminaciji, a verujem da je neko bio izložen čak i rasizmu. Kada se okupimo, verujem da se osjećamo moralno jači, da imamo jaku moralnu obavezu da što pre pojačamo osjećaj našeg identiteta, osjećaj srpstva i kod mlade dece koja se tamo školuju. Da budem još jasniji, vezujemo se za motiv da se uči ćirilično pismo, jer deca koja se školuju u velikom broju stranih država često puta uče latinicu, a ne znaju našu ćirilicu. Ćirilica je nama i po Ustavu obavezno poznavanje, što da ne, to je upravo naše pismo. Pored toga, oživet ćemo obavezno folklornu sekciju, gde će jasno da se igra naša nacionalna igra, naše kolo, jer moram da budem iskren, ne mogu da pobegnem, a da vam ne kažem da udruženje jedno koje postoji u Udine, okuplja Srbe, zove se Nikola Tesla, nije stiglo da okupi naše mlađe generacije tamo i da upravo budu kvalitetne aktivnosti vezane za folklornu sekciju. Jer ja ne mogu da se zadovoljim činjenicom da deca koja su tamo krenula u školu imaju 20 godina još ni jednom prilikom nisu obukli našu srpsku narodnu nošnju. Dalje, mi imamo lepe i pravoslavne običaje, može s vremena na vreme da obeležavamo i tako, da vežemo recimo određeni datum za proslavu određenog
pravoslavnog sveca, kako bi stariji ljudi rekli, a i ujedno određeni državni praznik. U tom kontekstu dodaću još nešto. Imamo jednu doduše parohijsku slavu, prošle godine obeležavana 20. oktobra. Tada dođe i naš konzul obično iz Trsta, dođu naša elitna sveštena lica i drugi dragi gosti, okupimo se 150-200, bio sam ja prisutan i evo uzeo sam ove godine da ja budem domaćin te slave, kako bi naši ljudi rekli kolačar ili sponzor, tu je i jedno i drugo. I eto, pozivam i vas, budite i vi naši gosti tada. Hvala vam na pozivu. Mislim da ćemo sada videti i snimke iz 90-ih godina. Možete da nam kažete nešto više o tome, da se vratimo u to vreme. Kako je to nekada bilo? Vi ste i tada isto mogu, jako delovali. Mogu, pa evo da sam dirnut emocijama. Ja se već nostalgično vraćam u to vreme. Fenomenalno druženje. Toliko je lepih uspomena. Možda bi mogao da preciziram jednom ovakvom rečenicom da su to bile godine sreći i nadanja. Iako neko može da kaže i tad je bila velika ekonomska kriza, ma nije sve u novcu, prava radost je po meni u emocijama, u lepim osjećanjima, u lepim rečima, u poštovanju, a tu radost nam uveličava ko drugi nego upravo kvalitetna muzika pa i lepa igranka. Dobro je zapamćeno u mom selu, a verujem i u drugim selima na teritoriji moje opštine, a možda bi moglo da se kaže i na čitavoj teritoriji Republike Srbije, bile su česte igranke. Nekako je to, nažalost, posle toga odumrlo i sada mora da se desi jedna nova reinkarnacija. Taj snimak koji postoji od 90. godine, ja sam uspeo da sačuvam, igrom slučaja i tada sam bio predsjednik omladine, i postoje sad određene činjenice gde ja lično vidim kako se meni određena istorija ponavlja. U kom smislu? Uspeo sam da okupim mlade na žiro račun omladinske organizacije od sredstava nula, niko drugi nije imao razumevanje, a morao je da se plati harmonikaš koji je tada svirao za određene probe, da bude aktivna folklorna sekcija. Ja sam radeći tad bio radni odnos iz mog džepa plaćao kako bi to krenulo. Krenulo je. Eto nama lepo uspomena, sada osobe koje su u to vreme bili članovi folklorne sekcije, konkretno igrali su u folkloru, sad su već roditelji koji imaju decu sa po 20 godina. Znam da će i njima biti prijatno kad vide takav snimak, da će oni biti malo dirnuti i neka slobodno apeluju na svoju decu, na mlađe generacije, da ih ponovo kupimo, da deca nama prikažu lepe folklorne igre, a da svi u tome lepo i zajedno uživamo. Mislite da je moguće da se iz tog vremena vrati ta okupljanja, ti folklori, ta druženja koja su bila u selima? Verujem da je moguće. Istina, postoje određene frustracije sa kojima će da se složite. Politika je mnogo podelila ljude. Zato nije ni čudo što se udruženja svaki dan sve više stvaraju. Udruženja zbližavaju ljude. Evo, jasno vidite kako im ciljevima. Jer, bit ćemo iskreni, još nismo čuli ni jedna politička organizacija da je našla za shodno da organizuje mlade vezano za folklorne sekcije i tako slično. Thank you.
Aktivnosti u Italiji svako postoje, osim folklora i toga što se neki način verski okupljate, šta tu još postoji? Postoji i turnir u malom fudbalu. Upravo sredinom juna imamo preciziran datum i bit će održan jedan komemorativni turnir za jednog gospodina koji, nažalost, nije među živima, poznati koji je često pozivan pod prezimenom Galić. To će biti prvi turnir, a nakon toga će uslediti i drugi turnir. Znaju kad-kad ponekada organizuju i određene lutrije, više iz cilja zanimljivosti, nešto su baš tu neke skupe stvari, iz cilja zanimljivosti i okupljanja, druženja također. Kao što sam rekao, bit će ćirilično pismo. Planiramo da razgovaramo sa našim konzulom u Trstu, konkretno Dragan Kićanović, nama dobro poznata nekada sportska zvezda, košarkaš, sada je eto tamo i konzul. Verujem da će oni imati razumevanje da nam pošalju, to jest plate određenu učiteljicu, pedagoga koji bi se bavio tim pitanjem. Kako bi nakon toga deca koja dolazi iz dijaspore u svoju domovinu se osjećali malo opuštenije, da ne bude ko u onoj pesmi stranac ovde, stranac tamo, jer ja do duše ne stavljam odgovornost deci, stavljam odgovornost odraslim osobama, zbog čega to i do sad nije tako aktivno. Navešću i ovu činjenicu. Smatra se da negde oko 4 miliona Srba postoje u dijaspori, što znači još jedna polovina Srbije. Imajući u vidu tu činjenicu, slobodno bih mogao da kažem da je imperativ trenutka da se što pre stvori što veća bliskost između dijaspore i matice. Ta bliskost kada se bude postigla, ja lično sam ubeđen, a verujem s tom činjenicom složit ćete se i vi, ti ljudi koji su dugo vremena prinuđeni da žive i rade u inostranstvu, naročito oni koji su uspeli nešto da uštede ili su uložili određene nekretnine, čim naši zakoni budu prikladni vremenu u kome živimo, konkretno mislim na smanjenje korupcije, smanjenje birokratskih motiva, da naši potencijalni investitori su upravo naša dijaspora. Nama neće trebati mnogo drugi strani investitori. Iako postoji tvrdnja da je sada ova kriza u velikom broju država gde rade naši ljudi, nekada je kriza, oni imaju već određeni stečeni kapital i upravo ta činjenica koja govori da je i tamo kriza, utoliko jača želja da se naši ljudi vrate ovde. Međutim, logika birokratskih metoda, opstrukcija predmeta naših ljudi kada ovde dođu, je za njih hladan tuš, posle čega se oni, nažalost, udaljavaju sa naših prostora. A ja sam poznavalac prilika i u mojoj opštini, vidim šta se dešava i ovde, vezano za našu dijasporu. Često ljudi naši koji dođu sa tim novcem, ulažu investicije u neke veće gradove, možda Jagodina, Beograd i tako dalje. Znači, trebalo bi što pre i što više da se stvore adekvatni uslovi za njihove investicije bliže njihovom rodnom kraju. Kažem bliže rodnom kraju jer su oni vezani patriotizmom. To nikako ne treba da gubimo iz vida. Nije njima cilj samo da stvaraju veliki profit od te investicije. Međutim, da budu na adekvatan način ispoštovani, jer ona logika za otvaranje jedne radnje, 10 pečata, 20 kancelarija, to je više nepodnošljivo. A ukoliko ne možemo biti ekonomski bogata država, bar onda te birokratske mere može da smanjimo. Zato nam ne treba da budemo članovi Evropske unije i šta ja znam gde još. Koliko je zapravo velika želja ljudi koji su u dijaspori da se vrate u Srbiju? Postoji velika želja. Stalno smo na tu temu i uz to kad god se okupimo u određenim restoranima naši ljudi, obavezno sledi sljedeće pitanje. Da, želim da se vratim, ali šta tamo da radim? Upravo svi tražimo taj odgovor. Kako udruženja, kako obični ljudi, fizička lica, tako adekvatan odgovor na to pitanje treba da traže i pravna lica, pa i naše političke strukture. Da započnu određene aktivnosti vezane za poljoprivredu, vezane za trgovinu,
ugostiteljstvo i tako dalje. Jer znam veliki broj ljudi koji je kupovao novu poljoprivrednu mehanizaciju, skoro netaknuta, pojedini imaju toliko kvalitetnu mehanizaciju koja stoji po garažama, zapala je samo prašina, a da Bog da su i po 10 ili 20 radnih časova uradili sa svojom mehanizacijom konkretno. Njima bi tako nešto odgovaralo. Prema tome, taj česti kontakt sa dijasporom, lepo obhođenje prema njima, vrlo rado bi došli. Ne kažem da ovde postoje velike prepreke, da naši ljudi nisu dovoljno ljubazni, međutim, ukoliko se tamo rađa i druga i treća generacija, onda postoje upravo ta opasnost, nažalost, gubitak identiteta, ono čega se i ja plašim i ono zbog čega ne volim da dođe u toj fazi, zato i imamo ove određene aktivnosti o kojima smo ranije govorili. I malo pre smo se dotakli teme da su mnogi ljudi mislili da je ovo zapravo politika umešana u celu ovu organizaciju. Kako ste se izborili sa tim? Da li ubeđujete ljude prosto da hvala to ima vam veze sa politikom? Hvala vam. Baš mi je drago što ste dotakli to pitanje. Nisam se u potpunosti izborio, teško, jer treba promeniti svest naroda. Kad god vide ovako nešto udruženje i sad ja pozivam recimo na određene skupove, na određene sastanke, kakva je to sad stranka? Protiv koga ćemo sad? Protiv nikog. Protiv nikog. Nažalost, ljudi ne dođu da pitaju konkretno, da im preciziram, da im objasnim, da im pokažem rešenje koje imamo od Agencije za privredne registre, čime se bavimo, da im pokažem statut, da vide, kako bi mnogi rekli, crno na belo. Međutim, mnogi krenu sa određenim fantazijama. Njegovi ciljevi su ovakvi, njegovi su ciljevi onakvi. Pa još ako im se jave određene fobije da će tu neko da ostvari, Bog zna kakav profit, onda se udaljili, ali činjenica bez opravdanih motiva. Nastojim često da to demantujem kod ljudi, ali postoji dalje veliki broj ljudi koji to pogrešno shvata. Verujem da u budućem vremenu, što budu više bližu z mene, da ću moći to i da im objasnim, da im preciziram. Nažalost, po selima i ne postoje dovoljno organizovani skupovi, često i mesne zajednice sete se da se okupe recimo u intervalu od pola godine i tako dalje i nema prostora za ovakva objašnjenja. Hvala vam što sam ja danas gost u vašem studiju, te kroz ova sredstva informisanja upravo imam priliku da kako tako skrenem pažnju ljudima na realnost. Da se vratimo mi na humanost, da se manemo politike, je li tako? Hvala. Opšte je poznato već svima nama, Tomanija Stanojević, devojčica iz Bistrice, koja je zapravo u velikom problemu kao i njena porodica. Svi smo se odazvali toj humanitarnoj akciji, svi smo pomogli koliko smo mogli. Tu ste učestvovali i vi, naravno. Samo da nam kažete nešto o tome. Reći ću odmah. Evo sada potvrđujem taj naziv udruženja, ovo što kreće, Anđeli Dijaspora. Nažalost, devojčica ima obolenje tumor jetre. Video sam otpusnu listu, meni su odobrili njeni roditelji da to vidim. U istom trenutku kad sam i dobio poziv da pomognem da prikupim finansijska sredstva za uplatu lečenja, a neophodna su sredstva negde oko 38.000 evra. Zatražio sam istovremeno i broj deviznog žiro računa, imali su, hvala Bogu, i to, i dostavili mi i broj dinarskog računa. Konkretno do mene, to jest do Krepoljina, je stigla negde oko 20. januara Ivana iz Bistrice. Njeni roditelji rade već i žive duže vreme u Udine, mene poznaju, znaju da imam ovo udruženje. Obratila mi se najpre telefonom, pitajući da li ja mogu da nastavim da aktivno vodim tu akciju. Što da ne, rekao sam odmah, krećem u tu akciju, jer to je po meni i moja sveta obaveza. Naša misija je na ovoj planeti da pomognemo jedni drugima. Kada je u pitanju novac, u granici naših mogućnosti svi da pružimo, ne bili spasli, nažalost, bolesnu, zabrinutu devojčicu, njoj je samo 9 godina i, kao što rekao, boluje od tumora jetre. Sinoć sam se čuo sa njenim ocem, već je devojčica primila četvrtu hemoterapiju.
I ono što budi optimizam i što i lično ja želim ozdravljenje i svi ljudi koji su uplatili u Udine kad sam prikupljao finansijsku pomoć i oni su također pre svega poželjeli njeno ozdravljenje. Njen otac, preneću odmah i ovo, zahvalio se svima koji su uplatili. Smanjen je broj ćelija tumora. Od same prve hemoterapije broj ćelija tumora je počeo da se smanjuje iz terapiju u terapiju. Naveo sam malo pre, sada je već četvrta, drastično se smanjio broj ćelija tumora. Mi akciju ne prekidamo, nastavljamo i dalje prikupljanje humanitarne pomoći. Prikupili smo prvom prilikom, čim sam stigao u Italiju, u sindikatu CGL-e, pojavio sam se kao pravno lice, odobrena mi je prostorija. Vrlo brzo su došli naši ljudi i tom prvom prilikom prikupio sam 1025 evra. Preciznije datum, to je bilo 5. februara, već 6. februara. Novac je uplaćen na devizni žiro račun. Imam i uplatnice koje ću da vam pokažem. Evo tu je, ovdje stoji, može kasnije da se vidi i jasnije. Znači, od prikupljenih 1025 evra, evo, troškovi banke su bili oko 10 evra, 1015 evra su legli na račun Gorana Stanojevića, otac Tomanije Stanović. Porukom telefonskom je potvrdio da je novac primljen. Nakon toga 22. sam imao još jedan skup i 5. marta još jedan skup. Prikupljeno je još 180 evra, pozvao sam ga da mu dam lično na ruke. On je sad uz devojčicu u Beograd, nismo mogli da se vidimo. Biće dostavljeno vjerovatno opet na žiro račun. I još na kraju da dodam da ljudi plemenita srca koji su izvršili uplate, finansijska pomoć za lečenje Tomanije Stanojević, uglavnom su iz Homolja, okolina Petrovac na Mlavi, okolina Požarevca i tako dalje. Smatrali su da nema za shodno da se njihova imena ponaosob pojavljuju. Ja im se još jednom zahvaljujem. I evo, propustio sam slučajno pre toga da kažem, mogu samo da napomenem da Udruženje Anđeli Dijaspora radi po šifri 9499, da ima svoj dinarski i devizni račun. Eto, upravo jedinstvo se pokazalo kod naših ljudi kad su u pitanju ovakve akcije. Na to sam ja i računao, zato i nije slučajno što sam stavio Dijaspora. Dijaspora je naš veliki ekonomski i intelektualni potencijal, rekao bih vezano za ovo. Jer živimo, nažalost, u državi gdje nema dovoljno finansijskih sredstava ni za lečenje, ni za izlečenje, nažalost, i ovako mladih osoba. Kada uzmemo u obzir činjenicu da nam je veliki pad nataliteta, često puta smo čuli i na televiziju, pročitali u novinama, da pad nataliteta ide do te mere da godišnje izgubimo čitav jedan grad veličine Ćuprije, recimo, po opisu i tako dalje. To dodatno potvrđuje da je utoliko vredniji i skuplji život svih nas Srba. Očuvanje života i zdravlja mora da bude za sve nas obaveza broj jedan. Sredstva uvek za tako nešto mora da se nađu. Inače, ako nemamo sluha, emocije i osjećanja da se usredsredimo na rešavanje te vrste problema, mi će onda još brže da ne stanemo kao nacija. Ono što ne želim ni ja, a ni vi sigurno. Svakako nema puno ljudi u našoj zemlji i verujem u dijaspori koji se bave ovim poslom i koji su tako humani kao vi, koji su tako velikog i dobrog srca. I evo, ja bih za kraj samo da spomenemo brojeve telefona. Možda neko hoće da vas pozove, da vam se obrati. Na koji broj telefona to može da uzeti? Može. Evo, kad god sam u Srbiji, može da mi se obrate na broj 062-829-9815. Ili Italija, plus 39-349-08-40-337. Vrlo rado prihvatam prijateljstvo i preko Facebooka. Zahvaljujem. Gospodin Aleksiću, hvala vama. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Hvala i vama. Kvalitetno ste kanalisali diskusiju. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste bili uz nas. Prijatan dan ili prijatno večer. U nadi da će i dalje tako nastaviti. Inače, što se omladine tiče, mi ne stajemo ni posle vrelog političkog leta. Doduše, u svakoj borbi smo se iskalili i idemo dalje. Za ovo veče od nas je bilo toliko.
sledeće nedelje možete nas gledati u Osanici. Na redu je igranka bez prestanka do uranka. I sada ste u šansi da igrate svi, vi pa i mi. Izvolite, muzika, počni!
si dobra, pogodan dan, već sutra mar.